po mojoj još čitav književni opus, i dosta dugo nisam bio po ovom pitanju u Pirotu, znači u Pirot zaista dolazim često i rado i zaista smatram da je grad sa najlepšom okolinom u Srbiji, to mogu da dokumentujem. Večeras ćemo pričati o mojim delima sa posebnim osvrtom na knjigu koja se zove 1414, malo je neobičan naziv, znači označava vreme, a reč je o gradu u Srbiji koga je 4 godine pre Hirošime i Nagasakija zadesila eksplozija jačine atomske bombe. Reč je o događaju iz Drugog svetskog rata o kome mi praktično ne znamo ništa, o tome se nikada nije govorilo u javnosti, nisu bili časovi istorije posvećeni tome, nisu obeležavane godišnjice, a reč je o nesreći u kojoj je stradalo, procena je između 2.500 i 4.000 civila i svega 12 Nemaca. Zašto se to guralo pod tepih sve ove godine? Pa najverovatnije da zato što je eksploziju izazvala jedna grupa komunista i s obzirom na toliki obim žrtava nije bilo popularno da se posle rata o tome govori. Inače, obično kada pišem nešto novo i kad kažem o čemu pišem, uvek naiđem na nevericu, da li je to neka science fiction, naučna fantastika, međutim kad knjiga izađe i one ko se zainteresuje, kad počne malo da prekopava po arhivama, shvati da ništa nema od fikcije. Čitalačka publika u Srbiji mene prepoznaje kao autora dva potpuno različitog žanra romana. Jedno je ta romansirana istorija, to ono što radim sa velikom strašću, sa strašću istraživača i ono što volim da radim. Ovo je jedan drugi segment koji zaista apsolutno ne volim da radim. To je nešto zašto čovjek mora da ima stomak da sasluša, kamo li da napiše. To je uvek razgovor sa roditeljima koji su na ovaj ili onaj način izgubili svoju decu. Međutim, te knjige, mako i to bile mučne za čitanje i mako i to stvarale bol u želucu, su u suštini mnogo korisnije od svih drugih knjiga zato što omogućava roditeljima da se upoznaju sa nekim savremenim pošastima i to kroz knjigu, kroz film, a ne u nekoj surodoj stvarnosti. Napisao sam 3 knjige koje se bave problema narkomanije u Srbiji, pedofilije i trgovine ljudima i problem je da je reč o krivičnim delima koji su u ogromnoj ekspanziji i ona naša zabluda i predrasuda da je to nešto što se uvijek dešava nekom drugom ili nekom nepoznatom, nažalost nije tačno. Nešto što se dešava mnogo češće nego što možemo i da zamislimo. I onda kad pročitate jednu knjigu, ja ne volim da se bavim previše teorijama, ne pišem šta neko može da se dogodi, ja pišem samo onome što se nažalost već dogodilo i kako se to dogodilo. I onda kad pročitate jednu takvu knjigu, malo se upoznate sa tim i onda naučite da prepoznajete neke prve signale, neke prve opomene i to vam omogućava da reagujete mnogo vremena. Možda samo za kraj, šta možemo da očekujemo od vas u narednom periodu, da li u pripremi neka nova knjiga? Upravo je u toku počelo neko veliko istraživanje. Želeo bih da napravim knjigu koja bi se zvala Rat ruža. O 2 najmoćnije Srpkinje 19. veka iz različitih dinastija koje nisu toliko zastupljene u historiografiji, a ispostavit će se da su one dobrim delom uticale na sve istorijske događaje u njihovoj epohi.